Durch das Licht. Ja. Allahu Ekber. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ridaen illahi teala. El-Fatiha. Moraš ovamo iskoračiti tom desnom rukom, jeste smiješ slobodno. Moraš tako. Sam. Ona će stabilnija. Stavi tu malo vode. Zemlja polako da se stabilizuje. Mogu dresi malo ljeba i tako se prešla ja pali kolonu ništa. Ne ište drveta. To je ništa. To je zarasno što ti koro. Koro su sjeve naše. I tu su gdje se korani sijani. To je što je bilo digno tije štiva. Ne vidim da je bilo. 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 Ne vidim الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه نفسا إلا وسعها لها ما كسب لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم من شر النفاثات في العقد من شر رب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
želim da vam se i u moje ime, u ime mojih kolega, u ime porodice zahvalim što ste se odazvali i došli da zajednički sa njima podijelite ove trenutke žalosti i velikog iskušenja za njih. Molim Allaha dželle šanuhu da nas sviju sačuva. Čuvajte se kao vjernici, dužni ste da vodite računa o sebi, svojim porodicama. Na taj način, nakon toga kad se čuvaš, sve što se desi je Allahovo određenje. Molim Allaha dželle šanuhu. Ono je ono što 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 je ono